Male stvari. Zdravo svima ili moj čuveni pozdrav zdravo živo, pošto najvažnije da smo živi i zdravi. I danas ćemo imati baš lepu temu, odnosno nekoliko tema. Sa mnom su Mirjana Bobić-Mojsilović. Mirjana, dobrodošla. Hvala ti, bolje te našla. Od srca ti čestitam divne vesti. Hvala, najlepše. Jer u momentu dok ovo snimamo, ti si tek pre neki dan udala ćerku. I sa nama je Snežana Prokić, life coach i astrolog. I još puno toga. Snežana, dobrodošla. Bolje ti našla. A u stvari Snežana je veliki stručnjak za to šta su nam preci ostavili ne samo u amanet, nego ono čega nismo svesni, vrti se kroz naše obrasce životne, ljubavne, profesionalne. I onda se pitamo zašto se ja plašim da ću biti napuštena ili zbog čega je neko tamo nekada dao zavet koji se sada reflektuje na moj život. Ja sam mislila da nam današnja tema, u stvari početna tema, bude udaja. Jer nam je to i povod. Gdje mene nađe? Zašto je udaja za svaku ženu toliko važna? Iako u današnje vreme vidimo da žena može da živi i bez partnera, da može da ima i dete, a da ne bude u braku i tako dalje, da i ne treba više muškarac da bi potvrdio njeno mesto u društvu. Pa ipak možda da počnem, Miro, od Snežane, jer mislim da nam to dolazi iz nasleđa. Ne samo da nam dolazi iz nasljeđa, nego je to u stvari obećanje da će to da traje zauvek. Znači, taj prsten i taj pečat je u stvari i živeće srećno do kraja života, ono što su nas učili u bajkama. A to da li će stvarno da traje zauvek, ne zavisi uopšte od toga da li smo mi venčani i da li imamo prsten. I onda se ispostavi da bude venčanje sa 5000 zvanica na Maldivima i posle godinu dana se razvedu. Ono što daje ta priča o udaji i ta sanjanje svake devojke da će se udati kad poraste, to je u stvari priča o princezi koja će da bude mažena, pažena, voljena i da će sve da bude ružičasto. Da, znači to nije ono što su naše bake preživale jer njih niko nije mazio i pazio, pa ni naše majke, što je Mira lepo objasnila i u dnevniku Srpske domaćice i u svim svojim drugim knjigama koje su se bavile tim odnosom naših majki koje su jele trtice i govorile da to najviše vole. I krišom su jele zato što kaže ako budeš pila vodu znači da si jela mnogo i onda bolje da jedeš trunku, da ne budeš opterećenje budžeta. Nije to samo zato, nego mislim da je razlog toga jedan, da kažemo, egzistencijalna skromnost u kojoj su generacije odrastali, pa delimično i mi. To ono što ja ovo kažem, kad smo mi bili mali, nije bilo da kupiš odvojeno batak i kara batake, nego kad mama kupi jedno pile, nas je petoro, to se podeli, deci batakci, kara bataci, tati belo meso, mame jedu šije ili trtice, još govore, ja to najviše vole. Da, da, da. Znači to, ali u pravu ste i vi, i ti si u pravu, međutim suština je, ja moram stvarno, ja imam drugačiji stav, toliko se sve relativizuje danas i to se čini namerno. Znači nama je nametnut taj koncept relativizacije svega. Žena može sama, brak je bez veze, brak je izmišljotina iz bajke itd. Brak je, odnosno zajednica muškarca i žene, nešto što piše u Bibliji. Bog nas je tako napravio. Danas imate horore, Matel je napravio Kena u drugom stanju. Da, da, da. Znači, to je pomeranje mozga. Sad smo stigli do tačke u kojoj, mislim, se pitaš, ne pitaš se da li si normalan, nego se pitaš kako je moguće da ni jedan lekar ili biolog ili genetičar koji je to studirao nije izašao na televiziju i rekao da li ste vi normalni. U hrvatskom parlamentu neki idiot je vređao dve poslanice jer su izjavile da muškarci ne mogu da rađaju. Znači, hoće da nas ubede da muškarci mogu da rađaju, da je muškarac u drugom stanju prirodna, logična i normalna pojava. Naravno, to je sve samo poslednja instanca ideje o tome da brak ne znači ništa, da je sve relativno, da nema ljubavi, da je nemoguća zajednica dvoje ljudi. Ali da ti kažem, to si sve lepo primetila. Mislim, pa to traje 70 godina ta propaganda, nije to od juče. Međutim, imaš od Klare Cetkin možda i dugo. Naravno. Da, ali mi imamo i
iskustva mnogih savremenih, najviše žena ili možda zato što ja više razgovaram sa ženama i sama sam žena, da zapravo nikako ne mogu da nađu srodnu dušu i da je vrlo teško opstati u vezi sa nekim, a još teže u braku i da su žene šta će kuće uzele stvar u svoje ruke i snalaze se kako umeju. Zbog čega je tako teško naći srodnu dušu? Evo, ja imam odgovor na to. Stvar je vrlo jednostavna. Tamo, ako se može bez ovoga, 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 šta je poslednji zaključak? Može se i bez Boga. A ja vam kažem, bez Boga se ne može. Život bez Boga se svodi na kena u drugom stanju. Da. Zašto je to tako? Zato što smo učeni, indoktrinirani, opranan je mozak da tražimo da nam muškarac bude lep i bogat i da ima ulaz u separe u nekom kafiću, a ne tražimo više muškarca da bismo s njim pravili decu i stvarali nešto od početka. Danas devojka odmah želi da ima Mercedes. Da, da, da. Odmah želi kuću na Dedinju. Da. Kakav je to život u kome ništa ne stvaraš? Naravno da ako nemaš ideju o stvaranju, da, o kreaciji bilo čega, da, imaćeš šta? Ideju o destrukciji. Tako je, a imaćeš anksioznost i depresiju. A poenta, izvini, još za kraj samo, uzrok svega toga je, kad sam rekla, obezboženje. Znači, u centar sveta stavljen sam ja. Da. Ego. Ja sam bitan, ja se slikam, ja sam važan. To znači, mesta za drugoga nema. Tako je. I zato nema zajednice. Svi su narcisi, muškarci, žene. Muškarci čupaju obrve, žene se trte i puće i hvale bogatstvom, niko se ne hvali svojim decom, niko se ne hvali dobrim ocenama, niko se ne hvali znanjem, obrazovanjem, deca su usput. Pa to je strašno. Deca su kao nešto usput, ali Snežana ima to objašnjenje koje se dosta poklapa sa ovim tvojim. Absolutno, zašto tačno. Žene ne mogu da nađu onog pravog za sebe? Od trenutka kad je ženi data sloboda da glasa, da radi, ušla je u svoju mušku energiju. I prestala je da bude ona priča topline i nežnosti, kuće, doma, ognjišta oko koga se skuplja porodica. I morala je da krene da zarađuje. I onda se obezvređuje novac koji zarađuje muškarac, ako je to neki pristojan novac. I onda je to takmičenje ko će više da zaradi, ko je bolji, ko je jači, ko je snažniji. A onda muškarci negde, naročito na ovom balkanskom području, razmaženi od svojih mama, jer samo neki je živ i zdrav, jer se mnogo ginulo na ovim prostorima, dolaze do toga da postanu razmaženi i da nemaju potrebu više da se trude i da budu onako posvećeni kakve su porodice bile. Znači, ovo što je Mirjana rekla, to je depopulizacija. Znači, to se radi na tome da se više ne pravi porodica. I ima žene manje traže, dece i manje stanovništva. I žene traže idealnog muškarca koji će da ih obezbedi, a da ih ne kontroliše, da ne bude ljubomoran, da joj ne kontroliše gde će da ide, šta će da radi. I da ne treba da ima troje, četvoro, petoro, nego jedno da rodi sasvim je dovoljno. I onda je to nezadovoljstvo tim muškarcem kako on sme da izađe iz kuće, a ona mora da sedi kod kuće. I onda je to sloboda, hajde da svi izlazimo, hajde da svi imamo slobodu da radimo šta god hoćemo. A znači negde ranije, jeste to bio patrijarhat i jeste to bilo da žena nije imala slobodu izbora, ali mogla je da gaji decu i da bude posvećena majka. Da. E, a sad mora da bude i službenica i da se puči, da ima Instagram, da ima Facebook i da još pokaže sve što ona jeste. I da, deca, naročito kad se stavljaju slike dece na Instagram, onda je to princip šta će se desiti sa pedofilijom. Šta će da se desi, znači koliko postaju uticaj. I postaje, ovaj život postaje mnogo težak bez opreznosti, mnogo težak bez tog eksponiranja ko mi jesmo. Znači, izgubili smo gubljenje od Boga, u stvari gubljenje povezanosti sa prirodom, sa porodicom, sa rođacima, sa prijateljima. Preko Facea i Instagrama se družimo. Vi ste ovdje spomenuli temu slobode, ja sam i to zapisala, o tome ćemo kasnije, ali me interesuje, sad kad smo rekli koliko je ta udaja u stvari zavet da će biti sve divno do kraja života ili majke mi bajka. Nije zavet, ali govori o nekoj želji. Želji. O želji. Tako je. I onda zašto, verovatno onda usled toga, sam razvod, odnosno raspad porodice koji je sada postao
toliko učestao, ali je to i dalje negde sramota. U mnogim kućama je to sramota, ono, stvarno, kao misli se da je sramota, a mislim da kod drugih žena negde iz podsvesti žena ne može da se pomiri sa tim, jer negde, možda nisam u pravu, Snežana će bolje reći, da to ipak vuče neku stigmu. Jeste, kao da nije uspela, znači, kao da nije uspela da okupi, da sačuva porodicu. A muškarac na razvod gleda kao da nije dovoljno dobar provider, da nije obezbedio sigurnost svoje porodici. I onda, osim ako pitaš... nema narcisoidni poremećaj, a to će Mira bolje da kaže, jer je ona to opisala u knjizi Anđe, Tvoj anđeo čuvar, ali i azbuka, muška azbuka još i više. Jeste. Tako da i jedni i drugi teško doživljavaju razvod u smislu šta će svet da kaže, a ne razmišljaju kakav uticaj njihov međusobni odnos jeste na decu koja gledaju sve to što im se dešava. I ovo kaže, mnogo je bolji dobar razvod nego loš brak. Da. Ali je negde komunikacija nestala između ljudi, u smislu odmah se razvode, umjesto da sednu, da razmišljaju zašto su uopšte različiti i ne poznaju se, u krajnjem slučaju, pre nego što su ušli u brak. I onda gde su tu preci? Gde su te naše babe, prababe, čukumbabe kažu, jo, sramota, sinko, gde će ceo svet, celo selo će o tebi da priča što si se razvela. Ali što više kada ćeš da ne priča selo? A gde ćeš da se vratiš? Pa nemaš gde da se vratiš, ti si tuđa sreća. Znači, sedi, ćuti tamo gde si, sedi tamo gde si, trpi, ćuti, trpi. To su sve obrasci koje smo mi dobili od naših ćuti. Pričat ćemo posle o tim obrascima. A Miro, kaži mi kako muškarac gleda na razvod, jer si to baš obradila i u muškoj azbuci. Savremeni muškarac, hajde da kaže. Mislim da razvod, iako je to vrlo kao lako danas, kao čašu vode popiti, nikom nije u suštini doneo nikakvo olakšanje. Naprotiv, razvedeni muškarci se suočavaju sa isto gomilom problema. Mislim, gomilom problema, osim ako nisu milijarderi koji mogu sa lakoćom da održavaju 5-6 paralelnih života. Ali to jeste problem. Mm-hmm. Problem današnjice je, mislim, što su svi ljudi, pogotovo čak i naša generacija, ali i ovi, naročito mlađi, mislim, uništeni smo tim propagiranjem narcizma, tog ega, ja sam bitan, ja sam glavni, ja sam ovo, ja pravim pare, tako dalje. S druge strane, ta moja generacija muškaraca, koju pišem u knjizi Azbuka mog života i muška azbuka, oni su stigli u najranjivije muške godine, suočeni sa novom pričom, a to je povorke mladih devojaka vaspitavane potpuno drugačije od nas, znači 20 i 30 godina mlađe, koje su vaspitavane da je novac nešto najvažnije u životu. I ako ima novac, on automatski postaje meta. I se pare u klubu, da ne zaboravim. Da. On mora i u klub da ide i da džuska, i da pije, i da bude viđena. I posle toga u krevet. Ja kad kažem novac, kod mene se to sve podrazumeva. dobro, razumem. Znači, oni postaju žrtve, gledaj sam da to je, muškarci su također žrtve te mode, novog, da kažemo, kodeksa amoralnosti, da kažemo, jedne duboke besmisla. Oni vide da su žrtve, jesu svesni? Da postanu svesni. Mislim, to je point, začarani krug, mali princ, ono, zašto piješ? Zato što sam nesrećan. Zašto si nesrećan? Zato što pijem. Tako i ovdje. Zašto juriš žene koje ti se ne sviđaju i koje su ispod tvog nivoa? Sviđaju ti se samo seksualno. Da. A koje te koriste? Pa zato što one mene jure. A zašto te jure? Zato što ti si sam u prikazivanju svog društvenog i materijalnog uspeha. Znači, svi su na površini, a bez dubine ne može da se pronađe, gubi se svetlance u tami. Ali misliš da je to problem koji će se prevazići? Mislim, ja se plašim. Ja se plašim da to što smo mi normalni, da je to izuzetak. Ne, ja mislim, ja sam ipak optimista. Ja mislim da sve više ljudi, kad tad, svako se od nas suočio sa tim svojim, da kažemo, i najdublji ljudi imaju demone površnosti. Mm-hmm. I suoče se s njima. I kad se suoče s njima, onda se nekako vraćaju u vertikalu. Sa tim apsolutno ima veze i to naših, ja to volim kažem, 9 gladnih dedova u stomaku, ali naša DNK je po meni hemijska formula uspomena na sreće i nesreće naših predaka. Jeste. Tako ja to definišem. Mm-hmm. Odlična definicija. Prema tome, ja mislim da će ljudi na kraju shvatiti i morali su u ovom hororu koji se danas događa cijelom čovečanstvu, u ovom neprekinutom zlostavljanju ljudskih bića,
od strane moćnih sila koje vladaju sveta. Našim poimanjem sveta. Mm-hmm. Reakcija je već krenula. Ljudi se okreću jedni drugima, malim stvarima. Mislim, evo, male stvari. Šampanjac može da bude zove... kisela voda i pivo može da glumi šampanjac i proja i ajvar može da glumi kavijar. I ljudi se vraćaju dedovima, vraćaju se na zemlju. Evo, ježim se, Miro. Jeste prelepo. Ja sam sve vreme ježim od kad si ti ušla u studio, sve su ti priče. Snežana, ja sam juče videla i suze su mi krenule na YouTube-u lik iz Kaknja koji je kao dete otišao u Australiju sa ocem i majkom, rekao je dosta, ne mogu više, ovaj Matrix spakovao ženu i dvoje djece i vratio se u roditeljsku kuću u Kaknju gde je trava bila od ovde. Ali ne, nije to divno samo. Da. A što je najdivnije? Iz Slovenije, iz Makedonije, iz Srbije, iz Hrvatske, iz cijelog sveta. Ljudi mu šalju podršku kao da svi sa njim kose tu travu. Ti si pocrnela koseći travu u svom novom imanju. U nekom malom, malom. Ja sam našla neko svoje selo. Ja stvarno mislim da ljudi se vraćaju, da ljudi počinju da menjaju odnos prema roditeljima. Koji su do preključe bili ono teret i zapostavljeni odjednom, ono što ja vidim. Vraća se poštovanje. Neku nežnost, ono daj da im pomognemo da prežive koliko mogu, najbolje što mogu. E vidiš, u tome, a to su naši preci, to je spas. Da. I naravno Snežim. Vera, mislim, ja kad kažem Bog, ne mislim na... samo na pravoslavlje, pa čak i na hrišćanstvo. Ne na religiju uopšte. Mislim na moralne vrednosti, na kodeks. Da. Na moralni zakon u meni i zvezdano nebo iznad mene. Mislim, kategorički imperativ. Bez toga si potpuno u mašini za mlevenje mesa i nemate svejedno da li time što će danas da ti kažu ok je da muškarac rađa dete sutra, da moraš da imaš ovoliku zadnjicu, prek sutra da skačeš u kadu punom pene s Pančevačkog mosta, nebitno je. Da, da. Snežana, neću da vam smetam, ti se slobodno nadoveži, ja ću da ću ti mi da slušam. Da, ono što je u stvari Mirjana rekla, negde je nestalo bilo poštovanje prema roditeljima, prema babama i dedama, oni su bili jadni, oni su živjeli siromašno. I tek sad, kad se desilo ovo pre 2 godine, gde nisi mogao da ideš na posao, gde nisi primao platu, gde će ovaj ekonomski kolaps da se desi ubrzano, i onda će biti uslovljen time, ako ćeš da primiš nešto, moći ćeš da radiš to i to, moći ćeš da primiš platu i tako dalje, možda novca neće ni biti. Onda postavljamo pitanje sad kad smo goli i bosi i kad više nemamo, ko smo mi. I sad je to vraćanje vrednostima. Znači, na silu su nas isterali iz sebe od kraja Prvog svjetskog rata. Samo pogledaj knjige Nikolaja Velimirovića, pre toga Branislava Nušića, Radoja Domanovića. Sve se ponavlja. Potpuno se istorija ponavlja. Mi ništa nismo naučili iz te istorije. Izgleda potpuno aktuelno to sve. Iako je bilo pre interneta, mobilnih telefona, silikonskih grudi i hijaluronskih obraza. Ali je bila gospođa ministarka i tako dalje. Znači, uvek su bile te tako neke. I ovo sad, u stvari, taj nedostatak novca ili nedostatak šta ćeš ti da radiš, ko si ti ako nemaš posao, ko si ti ako nemaš platu, ako nemaš separe, ko si ti ako ne možeš da voziš besna kola jer možda neće biti benzina ili neće biti struje. Znači, šta kad se vratiš na zemlju? Jel umeš da kopaš i seješ? Jel umeš da gajiš nešto? Izvoli pa se pokaži. Ne, nego i kakav si čovjek? Da li u stvari ti kad činiš nešto dobro, činiš nekom drugom? U stvari činiš dobro Bogu u sebi i to je ono što su ljudi otkrili. A samo da vam kažem, evo ja sam nosilac dobrih vesti, zovite me Arhanđel Gavrilo. Sad sam dolazila autobusom. Anđeo Gabriel. Da, dolazila sam autobusom ovde i eto, nije tačno da su svi ljudi zagledani u televizore i telefone. Ovo što kontroliše karte u prevozu me je poznao. I rekao, čekao sam mjesec dana u biblioteci da uzmem vašu knjigu. Jo, divno. I onda je evo, krenuo. Evo, opet se ježim. Dobro, nije nikom, svi su mogli da se švercuju. Jer je on sa mnom, pored mene je sedela neka gospođa. On je sa mnom pričao o knjigama koje čita. Kaže, sad su mi na red došli Šveđani. Da. Pa ću vašu čim pročitam Šveđane, ću da uzmem, a žena je uzela. Čovjek priča o literaturi. Da, a kontroliše karte. Pa šta će mora od nečega da živi? Pa ne, hoću da kažem da genijalnih ljudi ima na svakom ćošku. Ljudi koji misle
ovo, koji su u vertikali, ma čime da se bave. Da. A mi mislim, odnosno ne mislimo mi, nego na mediji prodaju priču da ti markica na odelu određuje suštinu tvog bića, identitet, da ti to s kim sedeš, da li si poznat, mislim... Possessions and connections, što kažu, ono što imaš i ono što, i tvoje veze. Znači, kad ti se to oduzme, tad je pitanje ko si i šta si. Zaista. Jer mi mislimo da živimo u jako bogatoj državi. I to o čemu mi pričamo, znači džip, separe, viski i tako dalje, i ti muškarci od 50-60 godina ili 70 godina koji uruje klinike od 20-30, to je samo onaj vrh ledenog brega, a po malim mestima inače su ljudi pobegli sa sela i došli u gradove gde nemaju posao, gde ne znaju šta će sa sobom, gube sebe, gube svoj lični identitet. Ali imaju seksualne slobode. Jeste, sve mogu i da rađaju, muškarci mogu da rađaju decu. Ali šta je suština? Suština je da u malim mestima još uvek vladaju ista ona pravila koja su vladala pre 200, pre 300 godina, gde je žena i dalje potlačena i gde može da bude tučena, zlostavljena, da ćuti i da trpi. I nju ne dopire, do nje ne dopiru sve ove priče. Možda kroz zadrugu i kroz ove ostale programe. Ali šta je sa novim generacijama koje su potomci tih žena? Da li i one plate tog obrazca? Obrazac se ponavlja dogod bar jedna žena nestane i tu kaže ja neću više da ćutim i trpim. I tu je onda razvod ono što je dobro. I onda muškarci još uvek imaju tu percepciju patrijarhata i one pećine što je bilo ja ću da donesem lov u pećinu, a onda ti ćuti i trpi i ja ću te kontrolišem. Mogu ja samo, stvarno, jest tako, ali mislim prvo ne tuku samo u unutrašnjosti, tuku i u Beogradu. A poenta, znate zašto je toliko agresije? Zašto? Muškarci nikada nisu bili tako agresivni. Izvinjam se, molim vas, to nije tačno. Muškarci nisu tukli žene. Bili su izuzetno retki, loši primjeri. Muškarci su poštovali žene. Našim majkama su očevi donosili plate u plavoj koverti i one su raspolagale imovinom. Žene su odlučivale o svemu. To je u komunizmu tako bilo. Okej. A pre toga nije dolazilo u obzir da ženu, zato što ima 40 godina, muž izbaci iz kuće i da dovede novu. O čemu pričate vi? Znači, muškarci, poenta je, znači, mediji su učinili posle 50 godina da čovek ne poštuje sebe. Oni su uvalili svima nama osjećaj neprestane nedovoljnosti u bilo kom smislu, koja rađa frustraciju. I frustrirani muškarac koji ne može da dostigne ideal koji mu je predstavljena televizija, to je... A i ne zna šta je ideal, kad smo kod toga? Dobro, sliku iz serije turske. Da vozi Mercedes, da ima separe, da ima pare, da ovo, da ono. Da ima veliki stan, kuću. I ima ženu koja je također na istim izvorima napajana. Da. Znači, šta je to skup nezadovoljstva oko čega? Oko materijalnih stvari isključivo. Da. Znači, od muškarca je napravljen jedan frustrirani... Nedovoljni. Nesrećni koji će uvek biti nezadovoljan sobom, a koji će za to kriviti sve druge oko sebe. To je razlog toga. I druga stvar, molim vas, agresiju mi gledamo svakog dana. Svuda. Posle ih 30 godina od skupštine do naslova u novinama. Koji huškaju na agresiju. Ne mislim samo na batine, nego mislim, za mene agresija je svako nepoštovanje života. I dranje. Da, nazivanje ružnim imenima. Ja bih morala, izvini, molim te, samo voljela bih da dodam ono što ja, pošto s obzirom da se već 13 godina bavim precima, te priče predaka jesu bile takve da žena nije bila poštovana. Naročito na ovim balkanskim delovima, znači retki su bili muškarci koji nisu bili pijani, koji nisu išli se kockaju, koji nisu imali švalerku na kraju sela i gde su dovodili ljubavnice u kuću da starija žena čuva ljubavnicu i druga deca. Jeste. I onda žene koje su... A dobro, to govorite o nekom periodu? Jeste, pre 300, 400, 500 godina. Epa, o tome ne znam. I onda je tu, retki su bili muškarci koji jesu poštovali žene, ali su se mnogi plašili Boga, pa onda kad dođe kod popa
isto u crkvu, pa mu pop kaže što se tako ponašaš, malo se promeni. Ali su svoju agresiju i tada imali, znači ta muška snaga, taj alfa mužjak, su trošili po ratovima ili su kopali, sejali, bavili se fizičkim poslom. Znači, izbacivali su tu agresiju na zemlju ili kroz ratove, a ne na žene. Znači, da. Zbog toga je bilo manje tuča. Nisu žene tukli, a sad nemaju gde da potroše tu agresiju. Ali da ti kažem, imam utisak baš zbog toga što i dan danas ti kod mnogih muškaraca primećuješ da on prosto podrazumeva da mu je žena imovina i da je to nešto sa čim on može da raspolaže kako se njemu ćefne. Naravno, čast mnogim izuzecima, ali govorimo o jako mnogo poremećaja zbog čega veze i ne funkcioniše, zašto su ljudi kojima hrabrosti raziđe. I zašto, da se vratimo posle, molim te, na Anđela Čuvara, jer kako to kad sve izgleda savršeno, kao kad izgleda toliko dobro da nije istina, onda mora da i nije toliko dobro. Da li u savremenoj muškoj podsvesti ostao taj arhetip da ipak ženi treba malo poturu, da njoj treba pokazati, da samo čvrsta ruka rešava? Koliko tu onda to nasleđe, jer mi ne nasleđujemo samo fizičke karakteristike i zlato. I talente i dobrotu. I zlato i kuće. Nasleđujemo i traumu. Jeste. I reptilski mozak sve vreme kaže ženi je mesto u pećini, nije joj mesto na polju. Žena, zna se kako žena treba da se ponaša. I onda oni sa tim svojim reptilskim mozgom i dalje to očekuju da kontrolišu. Znači, suština je kontrola. A žena beži od toga. Znaš šta je bio pojas nevinosti? Šta je bio pojas nevinosti? Vitez ode u rat i veže pojas nevinosti svojoj ženi pre nego što ode u rat. Znači, to je ta priča kontrole. Kako je ona, izvini, išla u toalet sa tim pojasom? Pa to samo je... Možda je svekrila kontrolisa. Jeste. I imali su špijuni koji su gledali kako se ona ponaša. Dobro, danas su bili mobilne telefone, Instagram i mreže koje su bili ženi. Ali čekaj, još da dodamo da žena beži, zapravo u muškom reptilskom mozgu je to da treba da je kontroliše i da joj stavi pojas nevinosti, a u ženskom je beži glavom bez obzira... Ne treba mi posesivac, ne treba mi ljubomoran, ne smiješ ti da me kontrolišeš. I onda je u početku to jako slatko. Kao ja u zamisli, šalj mi po 20 poruka dnevno i pita me gde sam i šta radim, ja mu pošaljem poruku. Da mu pošaljem sliku s kojom sam drugaricom. U početku to delo je jako interesantno. Jao, konačno se pojavio neko ko nije nezainteresovan, nego me voli. Onda to postaje težina. Tu dolazimo na Admirin teren i na moga Anđela Čuvara. I na divnog, predivnog muškarca koji čak vozi i predivna skupa kola. I na intelektualku. Znači, ona nije žena sa sela, evo opet se ježim, koja negde očekuje da će ovaj možda biti grubijan, pa možda ima i razvijene neke manipulativne i to o tome bi volela. Zašto su žene postale manipulativne? Pa zašto su fizički slabije da bi mogla nekako da preživi u tom odnosu? I da dobije šta joj treba. Znači, ko sve je psihički zlostavljač i kako to da prepoznamo? Mislim da je to epidemija, po moje teorije, da je to epidemija, nažalost, jedna ozbiljna bolest celokupne zapadne civilizacije koja je, kao što sam rekla, to ja, stavila u centar sveta, dakle, demonsko, egoistično samoljublje je centar sveta i to je prouzrokovalo, znači, s jedne strane si sam sebi centar sveta, s druge strane si, dakle, neprestano bombardovan porukama o nedovoljnosti, s treće strane, božanstvo je novac i moć, nema, znači, znači, sve je dozvoljeno po cenu novca i moći. Znači, kako se kaže, žena koja se udaje za lovu, odnosno za bogatog frajera, nikad nije njegova ljubav, uvek je njegov zaposleni. Prema tome, gazda koji te kupio će da te i kontroliše. Ali, što se tiče ovoga, mi vidimo u ponašanju Meghan Markle, u ponašanju i žene imaju taj narcisoidni poremećaj ličnosti, to znači jedna neutemeljenost u stvarnost, neprestana potreba da budeš u centru pažnje, potreba za kontrolisanjem, potpuni nedostatak empatije, nesposobnost da se voli i tako dalje i tako dalje. Kod muškaraca to prerasta moguće u veliku agresiju, kod žena je to, ali mi tu agresiju žensku gledamo u reality programima i to se promoviše kao model ponašanja. Dakle, ne samo što je ljubav zamenjena seksom, imamo mnogo goru stvar, ljubav je zamenjena ljubomorom. Što veća ljubomora i veći ispadi ljubomorni, to je veća ljubav. Tako oni nama poručuju. A ljubomora u stvari vuče u agresivnost i to je patologija. Deca, nažalost, imaju već sada sindrome ozbiljne patologije s 12 i 13 godina.
pre te scene, tati, mami, prvo tati, mami, pa onda u školi. Roditelji ih dopuštaju, a profesori su nemoćni da se izbore čime sa prete? Tim. Čime prete? Kako to misliš? Učitelj ne sme da obori nikog na popravni da. Ispit jer će doći roditelji da ga biju ili da prijeve. Roditelj kaže profesoru da on ne zna ništa. Ili da mu traže otkaz, da mu daju otkaz. Otkaz, da mu srede otkaz. Znači, mi imamo to i na kraju imamo ovo zločini. Nisu to zločini iz strasti, to su zločini iz ludila. Obesti. Ne mogu ljudi, ne, obesti. Ne mogu da podnesu ljudi da ih neko neće. Da. To je znači ti si mi jedino ostrovo za koje sam imala se zakačim, sad gubim i to, a nećeš, hvala. Ili si moja, ili si Božija, znaš da. Ono užas onaj. I to je, ili mislim, ja, ili ladna morava. To dobro. Je svetski trend i to je jedna opasna, strašna bolest. Zašto? Dakle, da se vratimo na početak, ljudi ne poštuju sebe. Ne poštuju Boga. Ali oni misle da poštuju, jer su oni centar sveta, to je taj narcisidni... Ali ne poštuju, zapravo preziru sebe. A u stvari su nesigurni u sebe i nesigurni ko oni jesu. A traže potvrde sa strane, a tih potvrda nikada dosta, zato što je loš temelj. I to je ono, ne znam ko sam, nesigurna sam u sebe, ne sam uverena, znači zato moram da se dogradim i nagradim. A onda kad to izgubim i kad se desi lom, ja onda ne znam ko sam. E, to je ono što je ranije, što su naše babe, dede, čukumbabe unazad 50 i 100 generacija imale porodicu u kojoj su mogli da se vrate. Mm-hmm. A sad više nema te porodice jer je prezir prema porodici. I onda je to pitanje kad misliš, nema primjer, nikog, na primjer, u porodicu, otac, majka, baba, deda, gdje su babi i dede vaspitavale. Da imao si sestro, tetke, sestro, ne s nekim si imao da podeliš nešto da. U, da kažemo, zadruzi ili u nekoj najšire osvlačene zajednici. I sad se to izgubilo i onda je poenta ko sam ja ako nemam materiju, ko sam ja ako nemam uspešnog muža, ko sam ja ako ne mogu da se pohvalim sa brendovima svoje dece koje sam kupila. A nisam srećna u svemu tome što imam, u tome je problem, znači, što to sreća izmiče. Ti ljudi uopšte nisu srećni, oni se ne pitaju da li su srećni, ne znaju šta je pojam sreće, ja kažem, jesi ti srećan? Pa zato su depresivni, jer oni misle imam sve prerogative sreće, a nisam srećan. Pa to, imam sve prerogative sreće, zašto nisam srećan? Kao šta je ovo, kao sve sam kupila što mi treba, imam i muža i sve imam, i gde je sreća? U tome je apsurd i zašto depresija i zašto anksioznost i manjak smisla. To je imanje, imati i biti. Znači, ako mi možemo da budemo u službi nekoga kome možemo da pomognemo, da ga saslušamo, lepu reč, da mu preporučimo knjigu, da mu preporučimo emisiju na YouTube-u, onda se osjećamo dobro. Znači, tako je. Izvor Mira, sreće je pomagati nekome drugome. Želim da se vratim na te ženske obrasce kroz odnos majke i ćerke, koji je jako važan. Tvoja ćerka praktično nije zapamtila svog oca jer je on preminuo kad je ona imala, na primjer, možda godinu dana. Da li si strepala kako će izgledati njeni partnerski odnosi s obzirom na to da si joj ti majka i otac i da se nisi posle toga opet udala? Dva, tri su pitanja u tome. Naravno, pa i ti imaš čerku, svi strepimo, želiš. I znaš da će čerka ponekad i da poludi i da mora da prođe određene faze pubertetske i ovoga i ono. I ako si pošten, i ako si sklon pred svega samokritici i samoanalizi, onda se setiš da ni ti nisi bio savršen u nekim godinama. S tom razlogom što se naše majke nisu otvoreno govorile o svojim brigama. To je isto velika razlika. Da, i nisu im ni pridavali značaj. Smatralo se da je normalno da žena brine i da je potlačena negdje. Ne. Govorim o odnosu majke i ćerke. Majke, naša mama, nas nije hvalila ni gratifikovala nikada. Što god smo radile, to je bilo podrazumeva se. A ako se brinula, mi o tome nismo znali. To je... A jesi podrazumeva, ti znači, bolje su mi... Čekaj, završim. Naše majke su u principu bolje misle. S manje straha su nas vaspitavale, to hoću kažem. Da. Puštale bi nas da odemo... U mom slučaju nije bilo tako. Dobro. U principu, govorim, nije bolje bilo vreme, prvo. Da. Drugo, nije bilo mobilni telefoni, su prividno ti ulili sigurnost, a zapravo su ti ulili ogromnu nesigurnost. Onog sekunda kad pošalješ poruku ćerki, a ne javi se, ti se već treseš. A mi smo išli na more u Dubrovnik, pa ono, šestog dana se setiš da napišeš razglednicu tati i mami, ti si se već vratio s letovanja, a razglednica još nije stigla. Ali je ipak postao i tata i mama, možda je to ipak nekako bilo ne, nego govorim, bilo je bolje vreme. Slažem se. Ideja o toj super kontroli nije postojala jer je postojao red i poštovanje. Znači, kad nama mama
kaže izlazak do 11. Da, da, da. Nije se nikad u životu desilo, smo zakasnili. Znam, i ja isto. Međutim, šta ćemo sad? To vreme se neće vratiti i... Da, hoću kažem da li smo strepele za partnere, da li ima neki koji ti se sviđa, koji ti se ne sviđa, da, ali moraš da pustiš pretke da malo... reaguju u tom trenutku i da kažeš u stvari strah će samo da je moja strepnja će njoj da pokvari energiju. Znači mora da prođe, svako mora prođe i zaljubljivanje i ostavljanje da bi porastao. Da, ali toko ti si savremena žena koja je mnogo radila na sebi i to je potpuno drugačiji blagoslov kad imaš takvu majku. A koliko mi žene, da se vratimo na obrasce, koliko god da ti imaš možda i savremenu majku i živiš u savremeno doba, ipak postoje neki obrasci koji nam kvare sreću i skladne odnose. Da li majka, ako uvidi i promeni te obrasce, da li se to automatski preslikava na ćerku? Automatski. Znači, kad dođu žene kod mene koje rade natalnu kartu za sebi, za svoju decu, ja kažem, najvažnije je da ti budeš radosna sama sa sobom i da nađeš svoje izvore radosti i ta radost se preliva na tvoju decu, tvoja sigurnost u sebi i samouverenost se preliva na tvoju decu. Jer ako ti kažeš, ja sam napravila grešku, a ti uči na mojim greškama, to nije dobro. Znači, ti svojim primerom, svojom sigurnošću, samouverenošću treba da pokažeš svojoj ćerki kakva ona treba da bude. I da si greške prevazišla i pobedila. Jeste, jer znači, ako ti shvatiš danas da si napravila grešku, ti danas treba da odreaguješ i da nađeš sebe. Znači, bez obzira da li imaš 20, 30, 50, 70 godina, sad je trenutak za promenu. I tvoje dete, bez obzira što ima 45 godina, ima dvoje dece, razmišlja se da li će da se razvede, ako ta majka od 70 godina sebe promeni sad i ne kuka nad svojom bolešću, nego ode kod doktora, ode kod alternative, uradi nešto za sebe, to se preliva na decu. Znači, najvažnije je u odnosu majke i ćerke, bez obzira majke i sina, to je da majka poštuje sebe i to što ona jeste, zato što kroz to što ona jeste i promeni sebe i svoje obrasce ponašanja, to deca osete i vide. Kaže, evo šta se desilo s tobom, nešto si se prolepšala i podmladila. A u stvari ona počela da vodi računa o svojim izvorima radosti. Htela bih da vas pitam kako, odnosno pre svega Snežanu, kako da žena zna da je neki partner pravi za nju? Tako što joj prija. Znači, tako što nije sa njim samo zato što on nešto ima. Nego tako što je dobra energija između njih dvoje. Da mogu da porazgovaraju, da ju ne oduzima slobodu, da ona može da bude ono što jeste i da traga za svojim izvorima sreće. Znači, nije njegovo da je u sreći, nego je da ona nađe svoje vreme i svoj prostor. I da onda, kad se ujutru probudi, da mu želi dobro. Kad uveče leže, da mu također želi dobro. Da ima poverenje i poštovanje prema njemu. Poverenje znači da kad ode od kuće, ko zna neće šta da radi ili hoće da radi, a poštovanje da poštoje to što on jeste. A ne da kaže nisi oprao, nisi bacio đubre, nisi odradio ovo, nisi odradio ono. Znači, poštovanje, poverenje i da voliš tog čoveka koji je pored tebe. Aha, kakav on treba da bude? Normalan, što bi rekle klinke, samo da nađem nekog normalnog. Znači, on treba da bude neko ko prvo ceni i poštuje sebe i nije kukač. Ne kuka nad državom, nad vremenom, nad koronom, nad svojim roditeljima. Drugo, da voli posao koji radi, a da ne kaže jao, jadan ja. Da se ne previše pravi važan kroz sve finansijske asete koje ima i onda da kaže, eto ja imam, a ti nemaš. Ne, mi imamo zajednicu i zajedno stičemo. I da je pita šta ja mogu danas da uradim za tebe da bi ti bila dobro. Znači, muškarac treba da radi, a žena treba da osjeća. Znači, šta ja mogu da uradim da bi ti bila dobro? I to je jedino pitanje koje on može da joj postavi i da ispuni to. Znači, ne da kaže, trebaš više da me voliš, treba da budeš pažljiviji, treba da me više poštoješ. Ne, šta ja treba da uradim? Tako, jer to su opšte stvari, nominalizacije, to se ne zna tačno šta je za nekoga poštovanja, šta je da pokaže ljubav. Muškarci nemaju abstrakciju. Pa ne, i drugo, svako od nas drugačije to doživi. To ovo si vrlo lepo distinkciju napravila. Dobro, htela sam da se vratim na to. Jednom si izjavila čak u jednoj mojoj emisiji, Miro, kako se nisi udala ponovo, iako bilo i ljubavi i veza i strasti. Ti si na kraju krajeva jedna od najlepših žena naše javne scene, uvek bila i je, hvala Bogu, i ostala. Jer si smatrala da bi to bila katastrofa za svoju ćerku i da si smatrala da bi možda ako bi imala drugu decu iz drugih veza i brakova, to na nju loše uticalo. Ja sam tako verovala. Uopšte ne kažem da je to pravilo za sve. Ali verovatno da sam imala neki taj otpor da nju uvlačim u neke nove priče i da je time ne oštetim.
Ali samo da dodam na ovu priču. Šta je, da, ovo sve što ste rekli, da, to može u samo zrele osobe. Da. Znači, klincima poruka od mene, klinkama pogotovo, a i klincima, slušajte me. Nebitno je šta ko ima to. Kad prestanete se palite na to, bit ćete sreći. Znači, birajte samo onoga dečka ili devojku s kojom možete da se smijete. Ako možete da se smijete zajedno, da, sve ćete moći zajedno. Jeste. I to znači biraj generaciju. Nemoj biraš starijeg, jer od starijeg to starijeg izgleda samo kao prečica, kao da, sa Coca-Cola ćeš odmah da pređeš na vino. Ali fora je ići postepeno i rasti. A najbolje se raste polako. Polako, da. U stvari, ono što žene zaborave često, one izmaštaju tog nekog savršenog, ali ne shvate da i ona treba da se promeni da bi privukla tog i da bi mu bila dobra. Znate, i to je meni fenomenalno u ovoj edukaciji Power Love Design, kako da dizajnirate ljubav svog života. Ok, želim da imam muškarca koji će se sa mnom dičiti, koji će svuda ići sa svima me upoznati i voleće me. Biće nam divno. Znaš, a posljednje pitanje, a kakva ja treba da postanem da bih dobila takvog muškarca? Jeste, i to su žene, koliko su žene zapravo, mada smo mi tu temu već pokrile malo pre sa ovom pričom o narcizmu, o potrebi da se prikažemo, o potrebi da nam kroz lajkove i komentare, da naš muž bude ljubomoran, da nas i neko još hoće, kroz sve te druge puteve. Da li su žene uopšte spremne i svesne da i one moraju nešto da daju da bi dobile? One su krenule u ovo što se kaže rad na sebi, podmah očekuju da muškarac počne da radi na sebi, a nije tako, nego svaka od nas treba da nađe šta je to što ja mogu jednog dana, kad budem bila baba od 100 godina, da kažem, ej, imala sam ispunjen život. Uradila sam nešto korisno, ostavila sam trag za sobom i bila sam dobro sama sa sobom. Znači, definicija kako možemo da privučemo čoveka koji je dobar sam sa sobom tako što mi budemo dobri sami sa sobom. Mm-hmm. Tako što nađemo svoje talente, svoje vrednosti, tako što se pitamo šta je meni važno. Jer ono što je meni važno, da mi iz polja neko bude, ja treba takva da postanem da bih mogla da privučem. Jer ne može limun da privuče pomorandžu, nego će limun da privuče limun. Tako znači, je. Suština je da ja vidim šta ja jesam, ko ja jesam, da, koje su moje vrednosti. Ako ja imam određene, znači ne šta taj neko ima, nego šta je unutar sebe. Htjela bih da se osvrnemo na ovaj zahtjev za večnom mladošću i lepotom, ali više u smislu kako to možemo da prevaziđemo, da ne potpadnemo pod taj uticaj, pre svega za mlade, Miro, pošto ja ne znam šta bi bilo kad bi se ukinuo internet. To je sljedeće pitanje. Da, prvo bi imali epidemiju histerije, histeričnih napada. Mislim da ko ima integritet, taj ima sve i tome veliki brat i ovaj globalizam i svaka ta glupost koja dolazi ne može ništa. To znači taj će naučiti da je okej stariti, da je okej imati bore i okej nemati frajera ako nema dobrog frajera za tebe. Da je sve, ako imaš integritet, ako imaš, ako sebi misliš da si okej... Ako znaš ko si, kad si završio neke škole... Da si okej, ne mora čak ni da imaš školu da bi imao integritet. To znači neću da se ponizim, neću da idem ispod crte da bih dobio bilo šta u životu. To su ljudi s integritetom. Integritet možda bude taksaleja, poljoprivrednik, a bez integriteta mogu da budu i akademici i šta god hoćeš. Da. Znači, imati integritet to znači neću da uradim ništa čega bih se stideo, a da sam za to dobio nešto, znam da će mi biti prokleto jer moje dobro biće. Upravo si, potpuno. To neće moći da podnese. Jer zašto se mi često osjećamo loše u vezi sa nekim poslovima? To je zato što nam narušavaju integritet. Tako je. Ili što bi u NLP-u rekli, nismo kongruentni. Znači, nije u skladu s našim vrednostima koliko god da nam treba. I tu nema sreće. I ti onda ulaziš u vrzino kolo i upadaš u krizu identiteta. Ali, dobro. Ja bih samo dodala, sve te žene i muškarci koji se podvrgavaju raznim estetskim operacijama, zahvatima, nisu radili ništa na svojoj unutrašnjosti. I onda nesigurnost koju su imali pre toga ostaje nesigurnost posle, još ako je loš određen estetski zahvat, tek je to nesigurnost. Znate šta, kako se kaže danas, toliki ljudi danas stide se svog tela,
a niko se ne stidi svog mozga. Da, da, da. I šta ima dalje da kažem? To je sve, znači, pogrešno. Snežo, imaš knjigu Prvi predak, koja je jako zanimljiva i hvala što si mi je poklonila. O čemu se radi? Ko je Prvi predak? Ovdje navodiš šta je sve nekada za naše pretke bilo sramota ili trauma. Pa evo, sve tuge, sve bolovi, svi patnje, svi strahovi koji su naše preci imali, a nezavršene su priče jer nisu znali kako da stvare to, prenosi se transgeneracijski, znači iz generacije u generaciju, i mi shvatimo da se ponašamo po nekim obrascima koji uopšte nisu naši. I onda pitamo da li ja živim svoj život ili živim život svojih predaka. Znači, prvi predak su svi oni preci koji dan danas, iako su umrli pre 500 ili 1000 ili 200 godina, utiču svojim nezavršenim pričama na naše nezadovoljstvo, na naše tuge, na naše strahove. Podmetnuta deca, poginuli muževi, osakaćeni sinovi koji su se vratili iz rata, zapaljene kuće. To je metod. Znači, proizašao je iz porodične konstelacije Berta Hellingera, znači psihoterapeutske metode. Ovo je dograđena metoda gdje otkrivamo sve one pretke unutar nas samih koji iz priče podsvesti utiču na nas, i onda jednom kad ih osvestimo, kad ih prihvatimo, baš tako nesavršene kakve su bili, onda njihov uticaj izbledi i mi onda možemo da živimo svoje živote. Znači, ovo je metoda, i u knjizi je opisana i metoda, i dati su primjeri kako čovjek sam sa sobom može da prepozna sve te pretke. Upravo time se i ti baviš kroz regresoterapiju i kroz svoj life coaching. Metodu prvog pretka, kroz regresoterapiju, kroz karmičku astrologiju. U stvari, otkrivam sve te zavete ili obrasce ponašanja po kojima se mi ponašamo. Evo, recimo, zaveti na ljubav. Kad god volim, ja sam izdana, prevarana i ostavljena. Ljubav je bol, ljubav je patnja. Ja ne vredim ako nisam u službi svoje dece. Ja ne vredim ako nisam u službi svojih bližnjih. Predajem svoju moć prepredenijima, lažljivijima od sebe. Predajem svoju moć jer ako preuzmem moć u svoje ruke i vratim sebi svoju moć, nešto ću zlo da napravim. Kad god volim, izgubim glavu. Kad god volim, onda sam zarobljena ili ja moram da zarobim, ne priče ljubomore. Zaveti na nemajčinstvo, strah me je da ne mogu da zaštitim moju decu od svakog zla na koje naiđe. Neko će oteti moju decu, nešto ružno će da se desi mojoj deci. Znači, to i zato žene ne mogu da zatrudne. Jeste. Znači, kod mene dolaze mnoge žene koje su išle po nekoliko puta na van telesnu oplodnju. Ja kažu, možete 100 puta da idete, dok god imate strahove od toga kako ćete da iznesete trudnoću i šta će da se desi sa tom decom jednog dana, jer imamo milion primjera. Znači, to je zgrčena materica, one ne mogu da zatrudne. I onda ja već imam svojih 40 svoje dece, u stvari koje su nastale posle rada sa mnom. Divno. Iako sama nemaš. Iako sama nemam svoju decu. Ja potpuno, eto, verujem mi se, to je jedna ozbiljna sada za one širokogrude naučnike, ozbiljna tema je upravo to. To DNK kao informacija o našim precima. DNK, ovo što mi gledamo, to je hemijska formula. Da, i ono što se priče predaka. Pa kad kažeš kako Englezi puštaju svoju decu da idu goli i bosi, a mi se bavimo da li je obuklo potkošulju. Međutim, ovdje su deca... Šta? I promaja će da ubije dete. Ali to je zašto? Zbog tog kolektivnog nesvesnog koje na ovim prostorima, kao što si kratko napomenula, čime sve opterećeno? Stradanjem? Svim stradanjima koje su dešavale. Čumom, kugom, zaraznim bolestima gdje su deca umirala tek tako, i plus svim ratovima u kojima smo ginuli. I onda je to kao čuti, zaštiti dete, nek bude lenju i razmaženju, ne mora ništa da radi. Jeste otimanja dece. I elitnih muškaraca koji su poginuli u ratovima i onda se stalno tako desetkovalo. Oni koji nisu bili sposobni za vojsku, ostajali su i pravili su decu. Škart je ostaju i pravio decu. Škart je ostaju i pravio decu. Onda su prolazile vojske i silovale i onda su babe morale podmeću tu decu, jel? Koja je to tek trauma? Ja to mnogo volim da se napomene, zato što mi to zaboravljamo. Kako podmeću ta deca? Lepo, znači turski ratnik je siluje i ona podmesti kao da je muževljevo dete. A kad je vidi velika razlika gdje je Turčin bio crn, onda daju decu na usvajanje u manastire. Manastiri su bili puni te neželjene dece. I onda kako se osjećaju ta deca?
neželjena, nevoljena, nesigurna u sebe, izdana, prevarena, ostavljena. I onda posle to prenose epigenetski na svoje potomke. Da. I mnogo je bilo podmetnute dece i kroz to gde muževi nisu mogli da imaju decu. I onda se uvek smatralo da je žena nerotkinja. Da. I onda žena ode kao u banju koja je za nerotkinja, pored kasarna vojna. I onda se vrati trudna. Prima Kundera. Divnu priču o smešnim ljubavima o doktoru Klini, koji je bio čuven u banji za nerotkinje, a posle 20 godina sva deca koja su dolazila tu imale su njegov nos i njegov kapičar. Jeste, to su takva ta podmetnuta deca, ali to onda deca znaju da nešto nije kako treba. Znači, gledaju oca, osjećaju, a ne znaju šta se dešava. I vrlo često su majke podmetale decu svojim bogatim muževima, zato da bi nasledile njegovu imovinu, a onda deca već u toj generaciji ili u sledećoj prokockaju imovinu. I onda taj obrazac ponašanja, moram da potrošim sav novac koji dobijem i od naših predaka koji su otimali ili bila im oteta imovina. Drugim rečima, sve je to moguće osvestiti u sobstvenom životu. Jeste. Prvo je osvestiti, a drugo može da se isceli. Znači, može čak i preko knjige. Dajem jasan metod kako to može da se uradi. Prvi predak, ali može naravno i kroz ove... Kroz rad sa mnom. Znači, ljudi su porodične konstelacije. Jeste, knjigu mogu svi koji me prate preko Facebooka ili Instagrama direktno da naruče od mene, s obzirom da sam ja napravila svoju izdavačku kompaniju, zato da bih mogla da izdam svoju knjigu. Snežana Prokić, da znate, zapratite Miru Bobić, svi znaju, zato nisam ni ponavljala ko su naši gosti, pa čak i ovaj, što se kaže, cepači karata i čistači ulica, znam onu poznatu priču kako si promenila život jednom tvom fanu koji je radio kao, kako se to popularno kaže, džubretar. I hvala Bogu, hvala svim tim zanimanjima bez kojih ne bismo mogli uopšte da funkcionišemo. Ja sam htjela da vas pitam, još pošto nam se približava kraj emisije, šta je to što mi treba da prihvatimo o sebi i o svom poreklu i o svojim precima, ovako sad popularno gledano, ajde, ako ne želi svako da se... Šta je to što treba mi da prihvatimo da bi nam uopšte krenulo, da bi uopšte mogli da se odglibimo? Ja uvek kažem, to je vera u Boga, to nije religija, ono što je rekla Mirjana, to je vera u Boga. To znači, ja znam da taj neko postoji i da bez obzira šta se dešava, da smo povezani sa tim Bogom u sebi. To znači da preciziramo na vrednosti. To znači da postoji neka pravda, jel? Da postoji neki poredak koji će biti pravedan. I da ne moram da se igram Boga. Da ne moram da se ja igram Boga, već da mogu da uradim ono što je čojstvo, junaštvo i hrabrost. Moralni principi. Jeste. I onda kaže, ali onda me je Bog kaznio. Bog ne kažnjava. Nego je samo poenta, ako ti ne odgovara život u kome si sada, to je odgovor tebi, izađi iz tog života, skloni se iz tog života, pokreni se. Nemoj da čekaš da se stvari same dese, nego kreni dalje. Da, Miro, šta ti kažeš? Ja ne bih, mislim, meni je ova tema jako zanimljiva. Ja sam puno čitala o tome, ali šta da kažem, meni dalje... svakog dana učini nešto dobro, znači svaki put kad učiniš nešto dobro za drugo, u stvari najviše učiniš za sebe. Da, da. I to je poenta, mislim, šta čovek može da zna o sebi. Da. Čak i da ne znaš ništa o svojim precima, jer toliki ljudi ne znaju, moraš da znaš da si nesavršen. I da nikad neće, tako je. I da je to okej. I da je, u stvari, ovaj život nama da radimo na sebi, da budemo bolji. Da se popravljamo. Tako je. I da pomožemo svim onima kojima pomoć treba i da ne idemo iz pozicije jadna ja pomažem i ja sam žrtva, nego pomažem zato što to hoću. I zato što me to oplemenjuje. Ispunjava. Jeste, to stvarno oplemenjuje. I suze su okej. A kako mi? Svi tvoji naslovi su postali, malo pre si rekla ono sve što znaš o meni. Da. Nisi rekla, nego meni se javila tvoja knjiga. Znači, tvoje knjige su zapravo zaista postale poslovice. I baba, nemoj ništa da me pitaš. Da. Devojke, divne ste, puno vam hvala što ste bile sa mnom u emisiji Male stvari. Ja i tebi, ja moram da te pohvalim, da izgledaš fantastično. I da si još 100 puta lepše u prirodi nego na bilo kojoj fotografiji na snimku. Hvala ti. Ne znam, samo reci ljudima gde mogu da te sretnu. Tako lepo, mladu i zelenu. Pa, pod Orčelu. Centar.
Tu trenutno živim. Hvala puno. Znači, Snežana Prokić, life coach i astrolog i regresoterapeut i Mira Bobić-Vasilović. Da, mi vidim samo knjigu. Jako mi zanimljivo izgleda. Budite srećni. I super, baš bih im sa uživanjem ovo. Ponela sam je. Radite na sebi. Volimo vas i puno vas pozdravljamo. Hvala na pažnji. Male stvari.